Hvala vam, predsedavajući. Dame i gospodo narodni poslanici, uvaženi ministri, danas govorimo o predlozima zakona iz oblasti obrazovanja i na samom početku ja bih želela da pohvalim zaista to što sa svakim poslanikom razmenjujete mišljenje i činjenice i detaljno razgovaramo o ovim predlozima koji su danas pred nama. Ja ću samo reći da ako uzmemo u obzir sve zakone koje smo doneli, na primjer u ovom mandatu, i ako uzmemo u obzir na kom nivou je primjena tih zakona, nekako kad podvučemo crtu, možemo da kažemo da je protekli period doneo zaista veliki uspeh na polju obrazovanja. I Evropska komisija je tog mišljenja, tačnije konstatacija da je Srbija apsolutno realizovala strategiju obrazovanja, daje i mogućnost Srbiji da radi, mogućnost vladi Srbije, ali stvara i novu želju da se dalje radi na obrazovanju u Srbiji, na razvoju obrazovanja. I u godinama pred nama očekujemo sprovođenje nove strategije u smislu pre svega unapređenja kvaliteta obrazovnog procesa, ali i podizanja nivoa svesti u društvu o značaju samog obrazovanja. Mnogo će biti rada i na modernizaciji ove oblasti, jer vlada Srbije teži ka tome da budemo spremni da pratimo svetske trendove, a poslanička grupa Srpske napredne stranke naravno sa zadovoljstvom daje podršku takvim rešenjima. Sa druge strane, oni koji se bune i protiv ovih predloga zakona su oni koji bojkotuju rad u parlamentu, oni koji su zapravo i do 2012. godine bojkotovali građane Srbije i njihove potrebe, oni koji svemu nađu zamerku, ali nemaju nikakav predlog, niti žele da učestvuju u parlamentarnom dijalogu. Kaže se, ko gubi ima pravo da se ljuti, pa je valjda to jedina krilatica sa kojim bi oni mogli da izađu na izbore. Taj Savez za Srbiju u kome više čak te stranke ili nazovi stranke ne mogu ni da se dogovore ko će od njih izaći na izbore, a ko je fašista, a ko nije fašista, i onda se prepucavaju naravno na račun građana Srbije. Oni koji su gubili od Srpske napredne stranke, gledajući od 2012. godine pa do danas, biće još prilika da gube, samo naravno ako budu smeli da izađu na izbore. Jer postoji razlika, velika razlika između njih i nas. Oni ne žele jaku i modernu Srbiju, oni ne žele da govore u parlamentu o predlozima koji se odnose na razvoj obrazovanja, oni ne žele uređenu i stabilnu Srbiju, ali građani ne žele njih. Građani žele nove škole i vrtiće, nova radna mesta, veće plate i penzije, a to im naravno može obezbediti samo Srpska napredna stranka na čelu sa Aleksandrom Vučićem. Hvala.